Sutra je poslednji dan u škole, mislim kao godine. To je 8. Danas je 7. Ja počinjem današnji vlog da bi imao više kontenta i tako to. I primim 23. 4. i 5. tako da ću to da snimam kao poslednji vlog, ali želao sam sada da započnem. Uglavnom, imam svoju majicu koju smo napravili kao jedno odeljenje. Jako lepo izgleda i piše vidjet ćeš u dnevniku, to će biti jedna jako vredna uspomena. Da smo baš to izabrali, to je druga priča, ali želim da pokažem majicu. Majica mi se jako dopada, pogotovo kvalitet, a ono što najbolje je sve što mi pozadi piše jaki, pošto to kao majki ne odimak, nema pojma, i piše mi broj 73 koji sam sam izabrao, tako da, da. Život će mi biti lepše ako zanemari tuga. Želim posle da radim još malo biologiju, pošto sam to započeo danas, to je zdravim kombinovan i onda kao da listam cele knjige, pošto sam listao samo 5, 6 i 7, a 8 nisam. I samo ljudi da vam kažem da je maksimalno proizbacio na video sa Čajgra i vlog mu je tako dobar i dobro izeditovan da vi morate ovo da pogledate. Ali ono što mi se najviše sviđa kod ovog vloga je to što tečnu priča jako lepo objašnjava i snimak je u jako dobrom kvalitetu. Razlog zašto vam sad ovako pokazujem je zato što pogledajte upravo izbačeno video, znači upravo prije jedno 10 minuta i piše 51 godina. What the fuck? Bukvalno 51 years ago? Gličevi. You make me move, you make me dance, you make my heart beat, beat super. Ovako, ovo je moje trenutno stanje na terasi, ovo su neke moje biljke, ali danas mi je baka donela ovo cveće. Jako mi je ostalo upečatljivo, zato što ne samo zbog lepote, nego ima tako neki upečatljiv miris i toliko je izražan miris da se cijela dnevna soba umirisala. You lift me up, you make me laugh. Danas je bilo snikanje za godišnjak i za kao samo odeljenje, tako da sam joj stavio gel na kosu i jako mi je dobra frizura sada, tako da sam jako ponosna na sebe. Jutro ljudi, ćao! Samo da vam kažem da danas je posljednji dan škole. Sada ću da napravim nešto što sam jeo sinoć, a tada sam namazao aerokrem i stavio bananu i to tako bilo tako ukusno. A sad imam jagode, tako da ću da stavim i jagode i bananu i snimat ću vam to pošto je to delikates. Doslovno. Ja sam najveći slatkar u životu, tako da ako tražite ideje za slatkiše, zovite mene. Da, ja treba poslije da učim za prijemni i jutro sam malo učio, a da, sad je pola da. Uglavnom, danas je generacijsko slikanje, tako da zato ne nosim sada svoju majicu, ali nosit ću je kasnije. Tako da, vidimo se kasnije. E sad ljudi, kasnije tog dana bile su trubači i u Čairu i tu su došli i dakle naša škola, još car Konstantin i još dve škole, sad ne znam kako se točno zovu, mislim znao sam da sam zaboravio, ali sad ću vam pokazati neke snimke koje sam snimio, 2, 3, 4, koliko sam već izabrao i to je to. A ću mi samo za montažu. A znači ne snimaš? Pa ja snimam. Spusti malo, ja nisam toliko visoka. Dobro. Nekako podigni, ovako, ovako, ne, ovako. Mogu da stavim sve u greške. U greške? Da. Gdje ti sve vreme snimaš? Da. Ti sve vreme snimaš? Pa da. Jo, da. Nisi da postavim, ali mogu da postavim u greške? Jo, nemoj, ne znam. Ču da vidim. Dobro, ajde, prosim. Hello! Ovaj, trubači otišli. Uglavnom, moja majica izgleda ovako, jako je čunovata. Tako da eto ljudi, škola se završila i to je to. Vidimo se u nekom sljedećem klipu i ćao, ćao, ostalo. Ćao!